Filip Baloš, jedan od takmičara na predstojećoj pesmi za Euroviziju, napisao je tekst i komponovao muziku za numeru Novi plan, drugi san. Pesma je odmah pokupila simpatije publike, a o predstojećem takmičenju sa mladim kant-autorom razgovara naša dežurna ekipa i naša dežurna novinarka jutarnjeg programa Katarina Mišić. Proveravamo kakva su očekivanja Filipova pred nastup. Katarina, slušamo vas. Ana, svi se nadaju u pobedi, naravno i odlasku u Liverpool. Ko će to biti, saznaćemo 4. marta, a to bi mogao upravo da bude Filip Baloš. Sa njim razgovaramo ovog jutra, a pre svega ćemo da mu poželimo dobro jutro. Dobro jutro tebi, Katarina. Hvala. Evo da čujemo kako je to nastala tvoja pesma, gde si pronašao inspiraciju. Pa pesma je, dakle, krenuo sam da pravim te neki instrumental, tako obično krećem da pravim pesme. I tako sam nešto bio tužan i melankoličan i tad je moj brat raskinuo s devojkom i zapravo me inspirisala ta cela njegova priča gde on iz tog nekog strašnog osjećaja i ono neustanje iz kreveta jako se brzo digao i zacrtao sebi neke nove planove i snove i onda za tu pesmu imamo, dakle u strofom preispitujem taj kao neki moment da li je bolje sa tom osobom ili bez te osobe. I onda u refrenu dolazi taj afirmativni deo gde kažem samo daj neki kraj svega što se desilo, imam novi plan, drugi san. Da, to je i poruka ove pesme. Reakcije publike su bile jako pozitivne. Da li si to očekivao i koliko ti uopšte prija ta pažnja? Nisam očekivao uopšte. Mislim, kao znao sam svi da će se okej, da kažem, nekoj grupi ljudi, ali ovo prevazišlo moje očekivanje, nekako se raširili po mrežama i sve, i baš sam zadovoljan. Šta bi prema tebi trebalo da ima pobednička pesma koja će nas predstavljati? Pa mislim da bi trebalo da ima neku vrstu poruke, ne mora, ali bi trebalo da ima možda neku vrstu poruke koja je univerzalna i koja, mislim, ok, sad je ovo ljubavna pesma, pa se ovo, da kažem, je poruka ovoj pesmi o ljubavi, ali mislim da kao novi plan, drugi san može biti poruka za nove odluke za u životu i tako da mislim da je bitno da ima nešto tekstualno za šta se može uhvatiti i porazmisliti. Da, neka svako tumači na svoj način. Kako izgledaju tvoji dani sada? Koliko su naporne te probe? Pa, jesu naporne, ali mi je sve ovo zanimljivo i ovo je nešto čime želim se bavim u životu i nadalje, tako da ništa, super mi je, baš mi je prija sve ovo. Da, ono što bi naši gledalci trebalo da znaju jeste da ti dolaziš iz umetničke porodice, pa eto kolika su ti podrška bili i roditelji u svemu ovom? Jako velika. Sa tatom, evo u studiju ovde vežbam stalno pevanje, s mamom gledam stalno kostim, šta ću da nosim, krojačica, trčanje, kupovina tirkona i sve. Tako da je velika su podrška, uvek su bili i sad su, tako da jako sam zahvalan na tome. I slikanje takođe tvoja ljubav, da li ćeš to na neki način inkorporirati u svoj nastup? Da, ja sam na Akademiji umetnosti na slikarstvu i uvek nekako muzika i pevanje su bili, to jest ne, muzika i slikarstvo su nekako uvek zajedno tu postojali u mom životu. Da, trudit ću se da nastup bude onako više likovan, da idemo do onog očekivano kao pirotehnika, plesači, tako to. Sada, koliko će se ta moja neka ideja preneti na sam taj studio i sve, to ćemo videti, ali za sada izgleda super. Da, pretpostavljam da si upoznao i ostale učesnike, ili bar da si upoznao sa njihovim pesmama, da li imaš nekog svog favorita? Da, upoznao sam par sad učesnika na ovim probama, tek ćemo da se svi upoznamo kad krenu one probe, da smo ceo dan tamo, ali da, ima sjajnih pesama. Negde su mi favoriti Luke Black i Gypsy, ali je to neka muzika koja privatno slušam, tako da su mi oni super, baš su dobri. Evo sad, naravno, jedna od mogućnosti jeste da upravo ti budeš onaj koji će nas predstavljati u Liverpoolu. Da li je to nešto što si ti zamišljao, recimo, kada si bio mali? Koliko ti se bliskim izgleda to sada čini kada razmisliš? Pa definitivno da bi voleo, naravno, nekako je to uvek, bila ta Eurovizija, kumovi su tu, zajedno svi gledamo Euroviziju. Ali, pa ne znam, iskreno ne razmišljam toliko o pobedi, jer nekako sam ušao u ovo kao, ok, ja sam neafirmisan, da kažem, artist i kao, šanse su male, ali opet smo videli prošle godine vrlo moguće, tako da ne razmišljam iskreno o pobedi, nije mi to sad cilj, iako bi vrlo voleo, ali nekako gledam da taj nastup bude ono što sad najbitnije, se fokusiram na to, ako publika to prepozna i glasa, ja pozivam publiku da glasa za, bit ću šesti u prvom polufinalu, to je 1. mart. Tako da, ako se svidi publici, ja ću biti presrećen. Da,
odlično, već sada je sve poznato. Reci mi, što se tiče toga same perspektive mladih, ti kao mladi kantautor sada tražiš negde svoj put na muzičkoj sceni, koliko misliš da je da mladi imaju perspektivu uopšte, koliko je teško izdvojiti se danas upravo na ovoj domaćoj muzičkoj sceni? Pa mislim da je teško, pogotovo za nas koji smo izabrali da se bavimo pop muzikom. Jer nekako vlada dugo taj neki žanr koji je na YouTube-u, da kažem, tu prvi u trendingu, koji ponekad ja slušam, naravno, ali nekako mislim da je postalo jako učestalo i da publika traži nešto novo, što nije toliko, da kažem, zastupljeno ovde. Tako da imamo taj neki novi talas artista kao što su Tam, Luka Rajić, Iva Lorenz, Jimeni, dosta tih nekih pop izvođača koji su mladi i onako se bore za svoje mesto na sceni, što mi je jako drago, ali taj talas nije postojao do pre 5 godina. Tako da mi je drago da sam evo polako deo toga i taj neki osjećaj ću doneti na sceni. Da, šta je ono što ćeš ti imati da ponudiš publici, odnosno gde ti negde sebe vidiš u narednih 5 godine? Da li tvoj san upravo jeste da postaneš pevač? Jeste, apsolutno, i nekako se, kažem, bavim se, ja sebe smatram, iako nisam poznat, sebe smatram pevačom, znaš, ono, kad sam bio mali, i verujem u to, i za 5 godina, pa ne znam, ja ne znam da li bih hteo da ostanem ovde ili bih hteo da radim nešto internacionalno, to mi je nekako uvek bio san, onda sam se kao, pošto sam ovde kao ide na srpskom da pokušam, ne znam, pojma nemam, mislim da ako ne pobedim, mislim da ću se vratiti ponovo na, ovaj, na Beoviziju, to je pesmu za Euroviziju, jer imam dosta nekih ideja za neke druge nastupe, za druge pesme, kako bih hteo se prikažem, tako da vidjet ćemo, ne znam. Šta možemo da očekujemo od tebe u budućnosti? U budućnosti puno novih pesama, čekao sam ovaj moment sa pesmom za Euroviziju, pa da iskoristim, da kažem, tu neku popularnost, pa da onda izbacim novu muziku koju nisam dugo izbacivao, ali eto, puno novih pesama, u budućnosti kroz koju godinu neki album i tako. Da, mi ćemo tu sve to da ispratimo i radujemo se tvojim novim pesmama. Evo za kraj još samo, kako bi ti okarakterisao domaću muzičku scenu? Pa, kako bi okarakterisao? Pa ne znam, puno je svega i svačega. Dominira taj jedan stil koji ja lično ne slušam toliko. Ponekad slušam, nemam ništa protiv ničega. Mislim da, baš me neko pitao u intervju kao da li bi se borio protiv toga. Ne bi se borio, čim je to tu, to ljude čini srećnima. I kao, ko smo mi da ukidamo nešto nekom sreću, tako da jedina moja neka želja jeste da se malo promeni, da uđu neki novi žanrovi, kao što je, na primjer, pop, isto u taj neki mainstream, tako da, eto, to je neka moja želja. Da, rekao si, ne bi ništa menjao ako to nekoga čini srećim, da. Pa da li je to možda i onaj krajnji cilj koji muzika bi trebalo da ima? Apsolutno. Da, apsolutno. Kome god pravcu da je trenutno otišla, ako čini ljude srećnima, mislim da je to ono što je najbitnije. Hvala ti puno, Filipe. Želimo ti puno sreća i ako evo možemo da kažemo, ako možemo ušte da navijemo za nekoga, evo želimo ti da pobediš. Hvala. Eto, poštovni gledalci, bio je to Filip Baloš, mladi kantautor. Verujemo da ćemo za njegovo ime tek čuti. Ono što sada prestoji jeste pesma za Euroviziju, tako da čuli ste, on će nastupiti u prvom polufinalnoj večeri pod brojem 6. Studio.